Dobro jutro, poštovani gledalci. Dobrodošli na kanal Naše Balkan televizije. Ja sam Tamara Stojmirov. Počinje još jedna jutarnja kafa. Petak, 20. april, temperature će biti i tekako visoke za ovo dobo godine, tako da vama preostaje da uživate, ali nakon što se završi naša emisija, obzirom na to da i tekako pričamo danas o važnim stvarima. Najpre ćemo u prvom segmentu naše emisije, dakle do 11 časova, razgovarati sa gospodinom Darijom Rossi. On dolazi ispred udruženja Autizam pravo na život. Dakle, autizam je naša tema u narednih 60 minuta. Onda će mi se pridružiti gospodin Vuk Jeremić, predsjednik Narodne stranke. Ja bih rekla i više nego dovoljno razloga i više nego dobrih tema u nastavku naše emisije. No, pre nego što izvanično pozdravim gospodina Darija, evo sada ću vam pročitati koje su maksimalne dnevne temperature u većim gradovima Srbije. Za danas Subotica 20, Novi Sad 21, Beograd 21, kao i Kragujevac, Loznica 22, Užice takođe 22, Niš 21, Negotin najtoplije danas, maksimalna dnevna temperatura 24 stepena, u Sjenici 16, u Vranju i Prištini 20 stepeni. Eto, nakon tih nekih kratkih servisnih informacija, vreme je da vam izvanično predstavim gospodina Darija Rossija, se tako kaže? Darija Rossi, da. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Kako ste? Dobro, hvala vam na pozivu. Dobro sam koliko se može biti o sunčano jutro. Da, evo, gospodine Rossi, vi i ja smo razgovarali najpre telefonom, pa smo se evo sada i videli. I ono što smo zajedno nekako konstatovali jeste da se o autizmu uvek priča jedna te ista priča, ne zato što vi nemate šta da kažete, već zato što tu i apsolutno nema nekih novina, zar ne? Apsolutno, apsolutno ste u pravu. Ja bih se prvo zahvalio vašoj televiziji koja je jedna od retkih i vašoj mediju koja je jedan od retkih koji se ovom temom bavi u kontinuitetu i na neki način koji deluje kao isprava. Hvala vam. Nema čemu. Inače, autizmom kao temom se bave u principu jednom do dva puta godišnje. Postoji taj 2. april koji je bio za nama, koji je dan autizma i nekim drugim povodima kada se nešto organizuje. Dakle, kampanjski se pristupa toj temi i pristupa se uvek na jedan isti način. I pored toga što su na mediji nedostupni ili su nam ta minuti koje možemo da pričamo o svom problemu, kratki i retki, toj temi se pristupa na identičan način i tako već godinama, da ne kažem decenijama. Dakle, dođu roditelji ili predstavnici udruženja i ispričaju svoju tužnu priču, novinari se ne udobe u to, budu senzibilisani, svi se sažale, svi konstatuju da se ništa ne dešava. Dobiju dobar naslov, to se jednostavno odradi. Roditelj je zadovoljan, jer to ipak je dobio neku dozu sažaljenja i medijskog prostora, a zapravo se ništa ne promeni, osim što se konstatuje da se ništa nije promenilo. I tako već decenijama. Dakle, probat ćemo danas da preskočimo taj način. Dakle, ja vam neću pričati o svom detetu. Dakle, ono što je mene dovelo ovde i što u udruženje je to što sam otac 15-godišnjeg dečaka sa autizmom. Moj sin Pavle, ali neću pričati o njemu. Pokušat ću da ispred udruženja pokušam da jednu širu sliku s obzirom na iskustvo koje, dakle, njemu je sa 2 ili 3 godine konstatovan autizam, dakle, jedno 12-godišnje iskustvo u životu, jer autizam je ne samo život autističnog deteta i autistične osobe, nego cele njegove porodice. Dakle, 12 godina, 365 dana u godini, 24 sata svakog dana. Mi živimo taj autizam i autizam je naš život. I pokušat ću na osnovu tog 12-godišnjeg iskustva da vam otprilike predstavim sve ono što mi radimo, sve ono u čemu mi kao roditelji grešimo i sve ono u čemu nemamo pomoći i oslanca, već isključivo samo na sebe, svoje resurse i svoje snage, koje prolaskom vremena, koje relativan pojam u ovome, ističu i na izmaku su i to je jedan začarani krug, odnosno labirint u kome se nalazi. Jasno. Sažaljenja vam ne treba i čini mi se da malo kome treba, retko ko uspeva da živi ili da reši probleme od sažaljenja. Ima i takvih slučajeva, ali nije vaš. Ali šta je ono što vam je najpotrebnije? Ne vama lično, nego svim ljudima koji žive autizam, kako ste se i sami izrazili. Znate kako, potrebana je jedna vrsta podrške. Dakle, jedna vrsta podrške koja ne mora da bude sistemska, ali treba da bude programska. Kad se kaže sistemska, onda se vratimo na neka stara vremena kada bi država tome time trebalo da upravlja na određeni način. Ona ne treba da upravlja, ali mora na određeni način da se bavi tim problemom kroz programe koje pruža. Trenutno je sve ostavljeno, dakle, taj sistem koji se bavi. Dakle, ajde, krenut ćemo nekako redom. Dakle, evo, ja sam prvo da predstavim svoje udruženje. Dakle, ja sam ovde udruženje čiji sam ja član.
dakle ispred udruženja Autizam pravo na život, gde se nalazi u nekom širem krugu 50 do 60 dece i njihovih roditelja, u onom nekom uskom krugu, pošto to varira, ljudi se na neki način umore, imaju neke problema, deca odu u regresiju, dakle ono što je neki redovan broj članova je 20 do 30 dece. Udruženje je osnovano pre 5 godina, dakle 2013. godine, međutim mi smo se svi još ranije negde upoznali i prepoznali po tim raznim, znate, čekaonicama, vežbonicama, logopedskim radionicama, slačionicama, gde smo sa svojom decom, onda smo se prepoznali, tako da bi 2013. naše Vesna Trajković, Snežana i Zorica shvatile da nam u daljem radu i daljem ozbiljnom radu ipak treba ta neka formalizacija koja se ogleda u osnivanju udruženja, u onome što je pečat i zaglavlje, što je neminovno u komunikaciji sa jednim birokratskim aparatom. I onda smo se udruženje osnovalo i tako da se mi borimo, osim što se bavimo svojom decom, članovima udruženja, organizujući radionice, organizujući vikend predah programe, organizujući razna predavanja i sve ono čime smo se bavili nastupujući na medijima i popularizujući sve ono čime smo se bavili u prethodnih 5 godina oficijalno. Mi pokušavamo da od drveta vidimo šumu i da steknemo jednu širu sliku i da pokušamo da zastupamo svu decu i sve osobe sa autizmom, a jedino u jedinom cilju što jeste moto našeg udruženja, odnosno ono što zbog čega je osnovano, to je da popravimo status, položaj dece sa autizmom i osobama sa autizmom i članova njihovih porodica. Da, ono što je obično karakteristično, evo i kroz moje neko novinarsko iskustvo, jeste da se time uglavnom bave majke. Vi ste, evo, prvi primjer koji sam ja upoznala da je otac uključen u čitavu priču. Znate kako, uključen je cijela porodica. Moja supruga se bavi, ona se bavi nekim onim operativnim, tekućim, tehničkim. Podijelili ste se. Podijelili smo se, ali ja sam se angažovao s obzirom da sam po obrazovanju pravnik, pa često dolazimo u, da ne kažem, sukobe, ali ajde, u neke sitne konflikte sa institucijama. Onda ja kao pravnik se tu borim na taj neki način, tumačići te dokumenta, pokušajući da tražim osnove u zakonu. I osnove za bolji status postoje i u zakonu, i u ustavu, i u konvencijama koje smo opisali, ali, znate, kao i u svem onome, u praksi to ne deluje tako. Dakle, sad, ne bih htio, rekao sam vam i u razgovoru, da ne bih zaista htio ovo da politizujem, jer ovo je situacija koja traje decenijama, dakle nije vezana za ovu vlast, ali recimo možemo u nekom širom smislu da kažemo da ne postoji politička volja, šta god to bilo, ono što se naziva, da bi se to sve primenilo u praksi. Razlozi za to su mnogi. Dakle, autizam je skup. Dobro. Pošto svi mi kao štedimo i država je u stanju štednje, autizam je jednostavno skup jer naša deca traže pažnju i traže stručan rad, u principu zavisi od težine slučaja 1 na 1, a autizam predstavlja jedan zaista širok spektar stanja. Dakle, od najtežih do najlakših, svaki, kao što reče doktor koji je najveći stručnjak u našoj zemlji, recimo jedan od najvećih stručnjaka za autizam, svako dete koje dođe kod njega je potpuno drugačije. Dakle, on konstatuje da ovo dete ima autizam i to je to. Dobro. Dakle, ne postoji, ili se tek u grubu oni nekako mogu grupisati. Autizam je, s druge strane, zašto mi insistiramo i zašto se borimo, zato što je autizam i zašto se o njemu sve češće i češće govori, autizam je u ogromnom porastu. Dakle, on je u epidemiološkom porastu na globalnom nivou. Dakle, u trenutku kada je mom detetu konstatovan autizam, to je bilo negde po 6 osobe ili 3 osobe na hiljadu stanovnika u svetu imala autizam, dok se danas već govori o tome da 1 do 2%, da uprostimo tu računicu, neki spominju čak i 22 osobe na hiljadu, da uprostimo tu računicu, dakle da 1 do 2 osobe u svetu na 1 do 2% stanovništva ima autizam ili elemente autizma. Ako se ja ne varam, gospodine Rosa, vi mi ispravite, ako grešim, zvanični podaci u Srbiji ne postoje. Zvanični podaci ne postoje i to je ono oko čega se mi borimo. Zašto? Ne zašto se borite, nego zašto ne postoji? Ne postoji, vrlo je teško objasniti, ali hajde, pokušat ćemo da objasnimo. Zapravo je jednostavno objasniti. Znate šta, ako dođemo do toga da Srbija ima 7 miliona stanovnika po poslednjem popisu, ili nešto manje, ili već danas, ili nešto više, ili danas već nešto manje, jer se to menja u negativnom kontekstu, ali da kažemo 7 miliona, ako kažemo 1 do 2%, to je vrlo prosta računica, dakle nas autista
deci osoba sa autizmom ima od 70, da kažemo, do 140 hiljada. Po toj računici u Srbiji. Nema razloga da mi smo drugačiji od svetskog standarda koji se vodi i u tim nekim, što kažemo, zapadnim razvijenim zemljama. Pogotovo što je kod nas, kad pogledamo zadnjih posljednjih 25 godina, bilo mnogo takvih situacija koje inače važe kao okidači za autizam. Dakle, potpuno govorimo o tom standardu i uzimo njega, da ne kažemo da je veći. Dakle, govorimo, da kažemo, o 100.000 osoba koji imaju autizam. Ako tu računamo njihove porodice, dakle, da ne opterećujemo tetke, bake, deke, braću, sestre, nego samo dva roditelja, govorimo o tome da nas ima 200.000 koji su po ceo dan uključeni u to. Sistemu nije u interesu da nas sračuna i da nas prebroji. Dakle, sistemu je mnogo lakše, ma koja politička stranka bila na vlasti, sistemu je mnogo lakše da priča o spiskovima ovog udruženja, onog udruženja, da barata sa 5 do 10.000 autista u Srbiji. Zato što na taj način sa tom brojkom on može da opravda ono što autist ima nuti. Dakle, ako se mi složimo da je svetski standard i ako uspemo jednog dana da se prebrojimo, inače, govorit ću još o registru, ako uspemo jednog dana da se prebrojimo, shvatit ćemo da na 100.000 mi imamo, ja govorim o Beogradu, u unutrašnjosti je jezivo teža situacija. Dakle, govorim o Beogradu, imamo nekoliko centara, ne za smeštaj te dece, da imamo jedan domski smeštaj na Bežanijskoj kosi koji je renoviran 1994. godine, doveden u funkciju, koji prima 48 osoba sa najtežim oblikom autizma, to je kapacitet, za celu Srbiju. Znate, ako onda govorimo o 100.000 ljudi, svaka argumentacija, pa čekajte, imate centar na Bežanijskoj kosi sa 48, pada u vodu. Pada u vodu, naravno. I onda će oni shvatiti da nešto zaista moraju da porade. Ovako je jedna konforna situacija, da se ne zna koliko nas ima i da to što se nama pruža sasvim zadovoljava postojeće potrebe. Inače je donet zakon o evidenciji u zdravstvenom osiguranju koji se još ne primenjuje. Inače su nama na okruglim stolovima 29. novembra 2016. smo imali okrugli stol u organizaciji zaštitnika građana u Palati Federacije gde nam je državni sekretar Ministarstva zdravstva obećao da će do kraja 2017. biti gotov registar. Istim rečima je to ponovio u aprilu prošle godine na najvećem skupu u Nišu ministar zdravlja da će registar biti gotov do kraja 2017. godine. Evo, mi smo već odmakla 2018. Nema ni R od registra. Dakle, to je jedini razlog, pretpostavljam, i iskustvo me je tome naučilo, jer na taj način oni su i dalje u toj komotnoj poziciji, ne zna se koliko nas ima i mogu da barataju sa tim što nam pružaju. To što nam sistem pruža je ograničeno, limitirano, nesigurno i svakako ne zadovoljava potrebe celog tog ešalona od 100-150 hiljada dece, odraslih osoba sa autizmom i njihovih porodica, ne zadovolja ni njihove potrebe ni u jednom delu. Znate šta, gospodine Ros, ja čini mi se negde moj lični utisak jeste da se uglavnom pažnja usmerava na one probleme čije se rešenje vidi odmah, zarad nekih jeftinih političkih poena, bilo ko da je na vlasti, nego ne vezujemo se ni za jednu. I slična situacija, nažalost, je upravo sa autizmom, jer ukoliko izađete tim ljudima u susret, neki znaci poboljšanja vidjet će se tek kasnije, možda kada taj neki mandat politički prođe i kada to više ne bude važno. Nažalost je tako, a pričamo o jednoj važnoj stvari. Nažalost jeste, da, eto, pomogli ste mi, dotakli ste zapravo suštinu, a to je da u autizmu nema brzih pomaka. U autizmu nema brzog poboljšanja, a u autizmu, nažalost, nema poboljšanja, nema izlečenja. Ja ću citirati, kao što citiram, doktorku Selaković, jednog od većih stručnjaka koja ima dete, sina autistu. Dakle, kada u autizmu dobiješ dijagnozu, ti se dobiju presudu. Dakle, to je ono sa čime se porodica suočava. I nemaš pravo žalbe. Nemaš pravo žalbe, dakle, ti se sa tim moraš suočiti, jer sad neko se s tim suoči teže, neko se sa tim suoči lakše, to je sve ljudski, ali kao roditelj vi se, znači, suočavate s jednom presudom da je to, da je to za ceo život, da nigde u svetu ne postoji lek, zato niti ima naznaka da će uskoro biti izmišljen. Dakle, da vi morate sve svoje snage, resurse da uputite ka tom detetu kako bi ono opstajalo u svetu. Dakle, pazite, naša deca nisu bolesna, mada postoje autizam, prati neke druge bolesti, epileptični napad i razne druge slabosti vida, teška pokretljivost, motorička, sluh i tako dalje. Sve to ide uz autizam, ali gledajući prosječnog autistu, dete autistu, dakle, on je
on ne boluje zapravo ni od čega. On ima neku svoju terapiju, dakle njemu treba samo pomoć, asistencija 24-časovna. I zato ja kažem uvek da kao što postoji lek za dete bolesno od ovoga, postoji operacija za dete bolesno od onoga, transplantacija, ono kod autistične dece postoje roditelji koji su njegove proteze. Dakle, autistično dete funkcioniše samo uz asistenciju, uz tuđu pomoć. Tu su uvek i moraju biti roditelji. Dakle, vi kad ste dobili tu dijagnozu, vi ste shvatili da je to zapravo jedna presuda i da je to ceo njegov život i vaš život, a doćemo i do te teme kada čiji život prestaje i šta dalje, koja dodatno, i to je taj poslednji strah koji mi svi roditelji imamo. I dolazi do toga da vi shvatate da i sad roditelji kao roditelji pokušavaju uvek da se bore. Znači. Sa ovim iskustvom današnjim, kada upadnete u taj labirint, to je zaista jedan labirint gde ne znate gde je izlaz, ne znate gde je prvo da krenete kojim putem, nema, izgubite i ono što kao pomaže, ajde, veru, nadu, nema ni te nade u daljini, jednostavno ste ostavljeni sami sebi, onda roditelji pokušavaju da to poprave na neki način, odnosno da dođu do odgovora zašto meni i tako dalje. Samo da se zaustavimo, jedno pitanje koje nisam postavila nikome koje je pričao na ovu temu. Da li je na neki način bolnija činjenica da znate da leka nema, izlečenja konkretnog nema, ili to što se ne zna zašto autizam nastaje, zašto je vaše dete autistično? Znate kako, ne zna se, da. Bolno je jedno i drugo. Mislim da je bolnije ono da nema izlečenja vremenom, posle izvesnog vremena i shvatite da zapravo nije ni važno šta je uzrok. Dakle, postoji teorija po kojoj je sklonost ka autizmu postoji kod svakog drugog rođenog deteta. Samo je pitanje nekog okidača, situacije, konzumacije nekog leka, stresa u okolini. Znači, pitanje tog okidača kada će se autizam pojaviti. Bojim se da svako insistiranje na otkrivanju uzroka, ličnog uzroka, će opteretiti porodicu, a neće mnogo pomoći detetu, jer nema nikakve konsekvence, ne vuče u njegovom daljem lečenju. Znači, ne postoji dijagnoza, ne postoji sistemski odgovor zašto dolazi do autizma, a pogotovo u tako širokom spektru gde je svaki pojedinac različit, dakle, nemoguće odgovoriti. Pitam vas to zato što su se mnoge porodice raspale upravo zbog toga. Znate, ti si kriv. To su tvoji geni, to su tvoji. Naše porodice su, da, dakle, takve mi smo i dalje. Takvo društvo i onda počinje to prebacivanje krivice, što mislim da je strašna greška. I mi u našem udruženju i uopšte među osobama koje sam sretao za ovih 12 godina, odnosno za pohvalu velikom aktivnošću moga sina, jer on je uključen u razne dešavanja, pa i ja idem sa njim, upoznam razne roditelje, razgovaram se sa njima, posmatram ih. Što najvažnije, shvatio sam da ima puno, uglavnom, majki, znači samohranih, ima samohranih očeva. Dakle, porodice pucaju, jednostavno neko ne može to da izdrži i to je ljudski i prihvatljivo. Dakle, neko ne može sa tim da se suoči, digne ruke i pobegne. Dobro. Sa druge strane, znate, cijela porodica dolazi u opasnost, ali ja ću pokušati u nekoliko kratkih crta da pređem to šta se dešava. Dakle, vi kad dobijete tu dijagnozu, onda prvo se trudite da otkrijete uzrok, onda se trudite da to na neki način popravite. Mi smo organizovali čak i predavanje za mlađe roditelje, kako da pokušaju to da izbegnu. A zašto da izbegnu? Međutim, nije urodilo plodom, svi pravi iste greške i svi pravi iste korake. Znači, oni se rastrče. Nama zvaničan sistem, zdravstveni, ne pruža preveliku pomoć. Dakle, vi nemate referentnu ustanovu za autizam i dalje. U autizmu se u Beogradu sa medicinske strane bavi Palmotićeva, bavi se donekle Kralja Milutina i postoji jedan određeni sektor privatnih ordinacija, privatnih stručnjaka koji se bave autizmom. Tu govorimo o defektolozima, govorimo o neuropsihijatrima, govorimo o psihijatrima, govorimo o neurolozima. Doktor Subotić se isto bavi donekle ovim autizmom, ali dakle nema referentne ustanove. Nego idete od jednog do drugog stručnjaka. U Beogradu postoji 4 do 5 ozbiljnih stručnjaka koji se bave autizmom, koji imaju, pretpostavljam, ajde neće mi zameriti, ali koji imaju po 2000 kartona dece kod sebe. Dakle, vi kod njega možete doći sada, pa možete zakazati za 6 meseci, a kada dođe do urgentne situacije, vi ne znate šta da radite.
vratimo se na početak. Dakle, to kad otkrijete, onda pokušate da se borite s tim, da nađete uzrok, da nađete lek. Dakle, vi onda, pošto vam sistem i zdravstveni sistem ne pruža mnogo, vi se onda okrećete tom privatnom sektoru. I onda krećete i počinjete da plaćate defektologa, počinjete da plaćate logopeda, počinjete da plaćate laboratorijske analize, gde se šalju razni uzorci, mokraće krvi, kose, u laboratorije, referentne laboratorije širom sveta, što košta. Onda se dobijaju odgovori od tih laboratorija da, eto, ne mogu na osnovu ovog uzorka da vam daju pravi savjet i odgovor, nego je potrebno raditi još dodatnih analiza. Tako da to zaista postoji jedan piramidalni, ja to tako nazivam, piramidalni sistem laboratorijskih analiza u koje vi upadnete. Sve to plaćajući, sa druge strane, morate biti posvećeni tom detetu potpuno. Dakle, ako dva roditelja rade, jedno mora da prestane da radi. A i ono drugo, ako zadrži posao, radi ga vrlo kilavo, jer je najmanje psihički posvećen onome, ako ne i fizičke doveze, dotrči i odveze. Porodica počne da siromaši. Prvo zato što ne može da radi i privređuje, zatim što se troši neka ušteđevina, ako posle svih ovih godina i ko ima neku ušteđevinu. Porodica siromaši, a ništa zapravo ne postiže i onda negde oko 10. detetove godine, 7., 8., 9., oni se na određen način smire kad shvate da sve to što su radili, sve to što su uložili nije donelo ni do kakvog rezultata. Ono što je moj savjet roditeljima, a što nije lako, je pokušati svoj život preformulisati na određen način. Dakle, svi smo mi pre te dijagnoze bili nešto ili bavili se nečim, imali određene prioritete u životu. Jedini pravi pristup po meni je da se u trenutku kada postanete svesni da se to dogodilo, nekako svoje prioritete preformulišete i shvatite što vam je u životu važno i počnete da živite jedan život posvećen tom detetu, jer jedino što tom detetu može pomoći, to je ono porodica što mu zaista može pomoći. Dakle, nikakvom analizom ništa neće postići, ni nikakvom novom terapijom, nikakvom dijetalnom ishranom, i to sam preskočio, dakle, postoje one ishrane, znate, bez glutenina, bez kazeina, svako autistično dete ovde u Beogradu je bilo na tom režimu. I ništa. Pa ništa, pazite, to svakom pomaže i vi. Naravno. Mi sada jedemo, Novak Đoković nije jeo gluten i ono dijetu Četojeviću, pa imao najbolje rezultate tada. Dakle, svaka zdrava osoba će se toga osjećati bolje. I autistična osoba se od toga osjeća bolje, ali to neće izlečiti, razumete? A s druge strane će učiniti jedan deficit u onome što je kod autistične osobe najvažnije, to je ta njena socijalizacija. Znate, mislim, mi smo naše dede išli u redovan vrtić kao da bi ga socijalizovali, a onda, u početku, a onda smo, je bio na posebnom režimu ishrane da sva deca kad ruče i on kao siroče sedi za drugim stolom da ne bi od njih uzimao hleb ili nešto, pa jede one svoje što mu je mama donela. Dakle, kao s jedne strane smo ga držali na dijeti, a sa druge strane smo ga opet odvajali i činili drugačijim što treba izbeći. Dakle, porodica se mora posvetiti i nekako racionalno tome pristupiti, a sve u cilju da sačuva taj neki svoj mir, da sačuva tu neku svoju posvećenost detetu i jednostavno da mu omogući taj neki placebo efekat u kome će on biti miran. Dakle, ta vrsta mira je izuzetno važna za većinu iz spektra autizma, što opet, znate, mislim, nije ni to pravilo ni preporuka. Ja znam decu kojima su roditelji posvetili svoje živote, autističnu decu, sve su im dali na tacni, sve su, da bi to njima u jednom trenutku postalo strašno i oni su postali agresivni prema tim roditeljima koji su mu sve dali i to se svelo na agresiju, autoagresiju i vrlo se loše završavalo i tako dalje. Znači, ne postoji pravilo, nego ga ne postoji, čak ni lekar vam ne može da, on vam može dati određene naznake, preporuke i tako dalje. Znači, to je ono, ono što je problem kod autizma, problem je što je toj spektar obuhvata zapravo tri segmenta sistema. Dakle, autisti prolaze kroz zdravstvo, prolaze kroz obrazovanje i prolaze kroz socijalu. Dakle, tri ministarstva su zadužena za njim ili tri segmenta izvršne vlasti. S jedne strane, ovako čovjek od pogleda ne bi trebalo da bude loše, ali sa druge strane to ostavlja izuzetnu mogućnost da se peru ruke. Da se kaže, to je sad u nadležnosti, dakle, to je prenošenje nadležnosti, pogotovo što nešto potpada pod republičku nadležnost, nešto potpada pod grad, nešto pod lokalnu samoupravu, i to je izuzetan prilika da se operu ruke.
za to vreme izluđeni roditelji, opterećeni svim onome o čemu smo pričali, koji nose... Kucaju na mnoga vrata. Nose fascikle, kese sa papirčinama, sa nalazima, stalno u obavezi da nešto dokazuju, stalno u obavezi da imaju overenu fotokopiju nečega, stalno u obavezi da se pravdaju zbog toga što traže, lupaju na ta vrata, udaraju glavom od njih, a onda ih oni kažu, moj angažman, ali da kažem aktivizam, je porastao, mada to što danas zovemo aktivizmom, to je nešto što se prije 30 godina zvalo normalnim građaninom ove ili one zemlje, senzibilisanim, solidarnim, voljnim da pomogne i da čuje tuđu patnju. Danas se to zove 30 godina kasnije aktivistom. E, pa taj moj aktivizam je zapravo ojačao i ta neka moja predanost borbi, ajde da ne zvuči patetično, protiv sistema i birokratije, je zapravo kada su meni kao pravniku počeli da daju odgovore na neke naše dopise. Od raznih ministarstava, od raznih nadležnih institucija, onda sam ja u tome primetio jedan sistem, jednu matricu u tim odgovorima, gde kao da ih piše ista osoba. Odnosno, kao da ih pišu istrenirane osobe u raznim ministarstvima iz birokratskog aparata, gde u prvom pasu se oni zahvaljuju na tome što se interesujemo, u drugom kažu šta su sve učinili, a u trećem kažu da je to jednostavno nisu nadležnosti, ali da im se obratimo njihove nadležnosti, ali da im se obratimo svaki put kad nam treba. Znate, to je strana IPO, pečat ovo, ono, zavodni pečat, oni vas, da kažem, odjave. I tako da funkcioniše. I tako da funkcioniše i mi se šetamo i roditelji se, znate, stalno. E sad, možemo i tu temu da načnemo. Dakle, taj sistem je u lagodnoj poziciji, osim toga što je to raščlanjeno na tri sektora izvršne vlasti, pa po vertikali na derogaciju nadležnosti na lokale, na republiku, ovo, ono. Osim toga, mi smo sad kao, eto, počeli da pratimo svetske trendove. Nije ovo idealno, pazite, nije ovo idealno nigde u svetu. Dakle, autizam je u najrazvijenim zemljama. Nepoznanica je i nema baš idealna rešenja i nema rešenja za sve i nema rešenja za siromašne, već samo za bogate i to vam je tako. Dobro, ali kod nas je kao i u svim sferama to malo izraženije. Kod nas je, nismo specifični, naravno, i volimo da negujemo tu specifičnost, pa smo tako i u ovome i to je kod nas izraženo. E onda sad, kad mi tu svoju specifičnost, pa kao dignemo ruke od toga što smo nekad bili, a hoćemo da postanemo nešto novo i da se pridružimo tom svetu i toj Evropi. Onda smo mi sad, znate, otkrili ljudska prava i te velike reči koje su zapravo samo reči, a koje ništa ne znači jer u njih ne verujete. Tako je naš sistem sada napravio mapu deinstitucionalizacije. Što ga ponovo dovodi u jednu lagodnu poziciju da on sa jedne strane ne mora više da te centre za autizam otvara, ne mora domove da otvara, jer jednostavno to nije više u trendu ni u Evropi, ni u svetu. Jer je nastupila deinstitucionalizacija. Dakle, ne mora da ulaže u kadar u tim postojećim centrima, ne mora da ih renovira, ne mora da povećava kapacitete i pored toga što stoje na vratima i kucaju ešaloni dece i odraslih osoba. Dakle, ništa od toga oni ne moraju da rade, jer eto, postoji deinstitucionalizacija, a ništa za tu deinstitucionalizaciju nisu uradili. Dakle, oni vas skreću na projekte. Dakle, projekat je nešto što je otkriveno unazad ne znam koliko godina. Dakle, svi vi to možete rešiti sve te svoje probleme kroz projekte. E, pa zašto ne znate? Dakle, s jedne strane se traži da se udruženja roditelja profesionalizuju. Dakle, vi kao udruženje roditelja zabrinutih za svoju decu i za svoj život, treba da profesionalizujete neku osobu koja će sediti na internetu, juriti projekte što domaće, što evropske, aplicirati za njih i taj novac usmeravati na određenu vrstu delatnosti. Pa to je možda grubo zvuči, ali to je na neki način zloupotreba situacije. Oni znaju da ćete se založiti za vaše dete i znaju da ćete to svakako uraditi. Naravno, problem sa projektom što je on vremenski i materijalno ograničen. Dakle, mi ne možemo sad projektno da probamo da našu decu obrazujemo ili spremamo za nešto, da se taj projekat kroz 4 godine ili kroz 3 godine kaže, projekat je gotov, nema više sredstava, doviđenja. To što ste radili. Dakle, sve je na roditeljima, tako da sad postoje čak projekti da se mi kao roditelji obučimo da budemo bolji roditelji. Znate, za takve projekte participiraju nevladine organizacije koje su
jednim delom ili jednom nogom u ovoj oblasti, a ne celim svojim bićem kao što smo mi roditelji, pa oni recimo dobijaju projekte kojim bi nas roditelje dodatno obučili da budemo moderni roditelji, tako da ćemo znati da hendlujemo svoju decu u okviru, kako se to sada zove, otvorenih nekih novih agendi u bavljenju time. Jasno. Dakle, društvo je potpuno opralo ruke na sve, putem svega ovoga što sam nabrojao. Kada govorimo o društvu, govorimo o sistemu i kada govorimo o sistemu, ja zaista ne bih želeo da brkamo stvari. Dakle, kada kritikujem ministarstva, kritikujem zamršeno jedan birokratski aparat, kritikujem jednu mrežu koja postoji raznih zavoda, instituta, to je ostalo iz onih vremena, znate, da su ljudi stručnjaci koji autistu nisu videli niti proveli jedno prepodne u Centru za autizam, ali oni donose smernice i protokole kako se treba time baviti. Sa druge strane, dakle, ja bih želeo da isteknem angažovanje i predanost onih ljudi koji su u prvom dodiru sa takvim decom. To su prvo ljudi koji rade u specijalnim školama, to su ljudi koji rade u centrima defektologije koji su u stalnom dodiru i kontaktu sa decom. Šta se dešava? Dešava se da ta ljudska prava se tumači na potpuno pogrešan način. Dakle, evo ja imam određenu vrstu iskustva, evo da s obzirom da sam, moje dete ide u specijalnu školu, dakle ja sam i u školskom odboru specijalne škole, tako da imam tu sliku. Ja sam inače delegiran ispred udruženja i u savjet za invalidne osobe i starija lica pri kabinetu zaštitnika građana. Na kraju krajeva sam sam pre 5 godina postao invalidna osoba. Dobio sam u vreme, u godinama kada se to ne dobija, multiple sklerozu spinalnog tipa i ja sam pitao kako i zašto. Pa su mi rekli od stresa, kontinuiranog i produženog stresa, jedini pravi stres u životu je to što se desilo sa mojim sinom. Borba za dete koju sam ja eto stoički podnosio, ne pustivši suzu, ali negde drugde morao da izbije. Tako da mogu da kažem da sam upoznat sa materijom sa svih strana, dakle iznutra, iz polja i tako dalje. I mislim da zaista postoji jedno rasulo, postoji jedna neorganizovanost, postoji jedna... Znate kako, roditelji kao roditelji su posvećeni brizi, na njih se ne možeš mnogo osloniti. Ne može svako da dođe, ne može svako da govori, ne može svako da se bori. Znate, svako, roditelji su razni, raznih struktura, obrazovanja. Birokratski aparat je, kao i svaki birokratski aparat, je namijenjen tako da kad roditelj pokuca na vrata, oni procene da li se s ovim treba kačiti ili ovoga treba reći ne i gotovo je. Da, nažalost. I nažalost i u ovoj oblasti, kao i u mnogim oblastima, funkcioniše ta relativizacija svega, to dovođenje svega do nivoa apsurda. To ajde ja mogu da razumem, ne mogu, ali hajde u nekim drugim oblastima, ali u ovoj oblasti, u oblasti socijale, zaista mi je strano, ali nažalost to tako funkcioniše. Ljudska prava, toga ste se dotakli i rekli ste i sami da se o tome naširoko priča i kad god je neki problem, svi se pozivaju upravo na ta ljudska prava. Znate do čega su dovela ljudska prava, odnosno naravno ne treba kritikovati ljudska prava i sve te, treba im samo pristupiti, tumačiti ih na pravi način i primeniti ih na kraju krajeva. To je u stvari najvažnije, primeniti. Primeniti ih najvažnije. Međutim, mi kod te primene imamo... Znate, mi se zaljubimo u te velike reči. Mi smo od tih ljudskih prava došli do toga da kada ja pričam sa osobama iz pomenutih ministarstava, oni mene gledaju, mi se gledamo u oči i ja, znate, ono kao, vidim da mi neće pomoći, vidim da nisu senzibilisani, vidim da nisu zainteresovani, ne meni, nego nama. Da nam neće mnogo pomoći, ali naravno razgovaramo na pristojnom nivou i onda vidim, znate, kao ono kod Homera Simpsona, vidim kako im rade klikeri, kako su se zamislili, jer, pazite, vrlo je važno kako nazvati autiste. Dakle, pa je politički korektno bilo jedno vreme da se oni zovu invalidne osobe, pa onda smo rekli to ne valja, pa onda da se zovu atipične osobe, pa onda da se zovu osobe sa poremećem i tako dalje. Dakle, to je kao neki trend, kao modi, tako vam je sad trend u političkoj korektnosti kako ćemo autiste nazvati. I onda oni vrlo paze, dakle ne paze na to na koji način, oni se koncentrišu da ne naprave taj prekršaj, da ja ne bi rekao, ne znam, primedba, ne zovemo se tako. Mislim, zovite nas Ilonac, ali nas nemojte razbiti, razumete? Mislim, zovite nas poremećeni, zovite nas kako god hoćete. Ali koncentracija je na to. Ljudska prava su dovela do toga, i to insistiranje na pravima, su dovela do toga da
ovi ljudi koji su u prvom kontaktu sa autističnim osobom, sa autističnom decom u centrima, sada moraju da paze kako da s decom manipulišu. Dakle, ako dete dobije napad, ako dete počne da se trese, ako dete postane agresivno ili autoagresivno, oni njemu moraju da paze kako pristupaju i kako ga zadržavaju da ne bi ostavili modrice na njemu. Jer ako to dete, roditelji budu konstatovali modrice, oni mogu da obavesti centar za socijalni rad, naravno što je vrlo moderno medije, i onda krene na haranga i ti ljudi su ugroženi, dakle njihov posao je ugrožen na stub srama, kako su oni povredili dete. Dakle, osim što su vezane ruke, sa jedne strane vezane su ruke i onim stručnim licima koji su u tim prvim redovima koje ste. I onda je tim ljudima koji su zaista posvećeni borci je lakše da taj napad gledaju ovako, zovu roditelje, nego da reaguju, zadrže, stegnu i tako dalje. Jer znate, ono, neverovatne stvari se dešavaju. Razumem. Onda roditelji u toj nekoj svojoj borbi ne biraju pravu metu, nego onda su takođe ti ljudi defektolozi koji se decom bave u tom prvom redu, takođe trpe sve to od roditelja, neki put možda s razlogom, u većini slučajeva bez razloga, dakle trpe tu njihovu nervozu, trpe tu njihovo nezadovoljstvo, znači sve oni primaju. A svi oni koji odlučuju i koji bi trebalo nešto da urade su toga pošteđeni. Dakle, to je trenutna situacija. To je trenutna situacija koju mi konstatujemo na ovaj ili onaj način, a mislim da smo eto uspeli donekle danas da pokušamo da objedinimo sve te probleme sa kojima se suočavamo. Da, i da više govorimo o tim stvarima o kojima se ne govori, simptome nekako znamo, ali možemo ih na samom kraju i ponoviti. Još jednom nije zgoreg, je li tako? Naravno. Ali ovo su stvari o kojima se i tekako manje priča, a valjalo bi da se priča više. Sada da negde podvučemo crtu i da se pozabavimo time šta posle. Šta kada roditelji više nisu u mogućnosti da, tačnije, život je takav, je li tako, i vi ćete jednog dana, ja ću jednog dana otići sa ovog sveta i ostaviti našu decu kome? Znate, to se, evo, dakle, moj 15-godišnji sin, to se moje supruzi i meni već donekle dešava, iako nema 15 godina. Dakle, on sada, evo, izlazi onaj osmi razred specijalne škole. Nećemo ovaj put ulaziti u to, inkluzija, specijalna škola, to bi zahtevalo više vremena, ali on završava specijalnu školu i treba da se upiše u srednju školu. Znate, svata dok su oni mali, dok su to autistična deca, oni su zgodni za pokazivanje, zgodni su za snimanje, zgodni su za posete, za maženje po glavi, za obećavanje pomoći. I ta pomoć koja se njima obećava, to ste rekli na početku emisije, ta kratkotrajna pomoć, to zvuči smešno. Znate, onda se oni postroje, gradski oci se postroje, pa kažu da su obezbedili za autistične osobe besplatan bazen. Znate, to kad kaže da se autistične osobe obezbedio besplatan bazen, besplatnu kartu, to je uvredljivo. Jer autistična osoba mora na bazen ići sa pratiocem. Inače, ako kaže da se obezbedio bazen autističnim osobama, oni će se podaviti. Razumem, moraš da obezbediš sistem zaštite, sistem trenera koji će se njime baviti u bazenu i nečim ga ne uči. A to je ta površnost pri pristupu u problemu. To je taj pristup. Znači, kratkoročno, evo, mi smo obezbedili bazen. Vratimo se na ono. Dakle, oni sada kao mali izlaze iz sistema obrazovanja i onda je sad pitanje, dakle, mi već imamo suženu situaciju, dakle, išli smo prošle nedelje i juče, smo obišli dve srednje škole koje se nude autističnoj deci u daljem obrazovanju. To su, dakle, srednje zanatske škole. S jednom smo zadovoljni, verovatno će njim upisati. S drugom smo, nažalost, potpuno nezadovoljni. Dakle, za Beograd od, eto, kažemo, 2 miliona stanovnika, iako shodno tome podelimo autiste, to je ono što se nudi. Većina se neće upisati ni u jednu srednju školu. Oni će otići u centre koji su popunjeni. Dakle, vi imate te centre. Ti centri se zovu centri za dnevni boravak dece i omladine ometene u razvoju. Dobro. Ja uvek ističem taj centar koji se nalazi na Vračaru blizu nas, to je Korelija Stankovića, centar Olga Hadži Antonović, koji ima kapacitet od 36 ili 40 dece koji su tu došli kao deca. Mislim da je prosek negde oko 28 do 30 godina onih koji sada tamo borave. To su ljudi, odrasli autisti, prosek
njihove kilaže je 80 kg, prosjek njihove visine je 2 metra. To je 40 ljudi od 80 kg i 2 metra koji sede u klupicama u koje su došli pre 25 godina kao deca. Oni ne idu nigde dalje. Tužno je kad zamislim ovako. Tužno je kad zamislite, tek kad vidite. Nova deca koja pristižu nemaju gde da odu. Dakle, postoji Šekspirova, postoji Diviska, postoji Novi Beograd Sunce, postoji Takarovija Stanković. Vrlo ograničeno i limitirano. Znači, oni dolaze i sede tako krupni, veliki, sa tom težinom sede na onim stoličicama i onim skamicama i to tako traje. Tu provode prepodne. Da ne ulazimo šta se sa njima radi, šta bi trebalo da se radi, ali uglavnom se to svodi na jedno opstajanje. Dakle, imamo tu situaciju i imamo situaciju da ogroman broj njih odlazi kod roditelja, ostaje u kući, izlazi ili ne izlazi. Pritom, možemo govoriti o Beogradu, možemo govoriti o unutrašnjosti. Ja se budim noću. Vi kad svoje dete odvedete kod zubara, ono možda neće teti da sedne na stolicu, pa će se malo otimati, ili vi ćete kući za ruku staviti ga, sešće kod zubara, popraviti zube. Mi smo našeg sina vodili kod zubara na taj način što smo mu vadili krv, uradili sve moguće analize, što je on uspavan da bi se izvršila popravka zuba. Tom prilikom smo mu izvadili tri zuba koja nisu morali, ali da ga ne bi ponovo u određenom roku i popravili mu, zalili totalna anestezija, zalili mu 16 zuba nečim i tako dalje. Te pripreme su trajale, znači on je morao da ide na EKG, morao da ide kod lekara, sve moguće potvrde zbog ulaska u totalnu anesteziju. Sve se to u Beogradu može uraditi za nedelju dana. Čeka se na zakazivanje, ali ako hitno to bude brže, čak i vrlo to rade posvećeno i stručno, ali je kapacitet mali. Znači dnevno se na taj način može troje do četvro dece. Ja se budim noću sanjajući dok smo mi čekali svog sina, došla je žena, zaboravio sam to selo, kako se zove, negde sa juga Srbije, koja je došla autobusom i u svojim rukama donela dete koje, osim što je autistično, ima neki druge poremeće, koga boli zub, koje je bilo otečeno, koje je plakalo i ona ga je nosala. Putovali su, ne znam, 4 sata, krenuli su 5 iz sela i onda su oni njima ljubazno objasnili šta se treba da urade. Od analiza, EKG-a, i onda je ona gledala ovako i rekla mi nemamo dole ni laboratoriju, ni blizu, ni imamo lekara koji dolazi, kakav EKG. I ja zamišljam to dete kome je, ne znam, lokalni kovač na kraju izvadio zub. Znate, to je situacija. Dakle, mi se možemo zavaravati u Beogradu gde je koliko, toliko, tako, a čak i u Beogradu deca sa napunjenih 18 godina nestaju, odnosno ulaze u svoje porodice, vrlo retko se pojavljuju u javnosti, vrlo s obzirom na kapacitet centara, ne idu, znači šta se s njima dešava, oni tabore, uništavajući porodice i sve. Dolazimo do te situacije i do onog posljednjeg straha i najvećeg, šta posle. I to se strašno približilo, dakle, mi kad smo počeli da se bavimo i da se borimo... O tome niste razmišljali, pretpostavljam. Gledali smo te ljude, ali ajde, mi smo se okretali ovim vršnjacima, videli smo te stare ljude koji su kao duhovi. Danas sam ja star čovek koji se kao duh voda svog sina negde i sve se više priključujem tim ljudima koji ne znaju šta će, koji hoće, znači oni imaju mogućnost, u Beogradu imaju mogućnost, imaju svoje stanove koje bi prodali, koje bi ostavili, ali to je isto jedan potpuno neregulisani i nezaštićeni segment gde može doći do razne vrste zloupotrebe. Pričate o tome da, prosto rečeno, ostavite stan nekome ko će danas, sutra voditi računa, je li tako, neko stručno lice koje će voditi računa o vašem detetu. Znači, mora biti stručno lice. Dakle, mi insistiramo da država mora da se bavi kroz programe. Dakle, država mora da omogući ono što je jedan širok spektar, dakle, ako se širok spektar ponude, a to je da pruži predah programe, da pruži razne vrste asistencija kroz pratioce, lične pratioce, što se donekle u tom smeru se nešto dešava, da su i tu liste čekanja ogromne za lične pratioce. Predah programe, da omogući stanovanje uz podršku, dakle kapacitete da bi se sprovodilo stanovanje uz podršku za najlakše slučaje autizma do 6 dece, da omogući da otvori male domske zajednice do 18-20 dece, da moraju da postoje i domovi, nažalost postoje, dakle u tom spektru postoji teški slučaj, moraju da postoje i domovi, ne može postojati jedan dom
za 48 osoba gde u zadnjih 6 godina niko nije primljen jer nema kapaciteta za najteže slučajeve. A epidemija je još jednom da kažem. A još jednom da naglasimo zbog čega sve ovo pričamo, da je epidemija. Dakle, da je nas 100, 200 ovde, pa ajde. Znate, ali radi se o stotinama hiljada. Dakle, država mora da uzme. Dakle, država pere ruke. Znači, znate, postoji neki novac koji tu cirkuliše. Ali kao i u svemu, kad vi nešto ne radite na pravi način, radite posvećeno, kada to ne rade pravi stručnjaci, onda se taj novac rasipa. Onda taj novac odlazi na projekte, odnosno naravno tu pojave osobe koje se time bave ne zbog toga što ih je to dotaklo ili oštetilo na bilo koji način, već su time bave jer su tome prepoznali. Primamljiva sredstva određena za projekat. Naravno. Da se ne lažemo. Da se ne lažemo, to tako isto funkcioniše. I tu postoje određena sredstva koje se razlivaju jer se niko ne udubi. Da ne kažem da ima zloupotreba, ali niko se ne udubi, onda to ode na projekte. I znate šta, postoji tu jedan krug osoba koji se time bave profesionalno, poluprofesionalno, koje, znate, putuju, svako malo oni putuju negde. Putuju kako bi obogatili svoja iskustva. To je zvanično objašnjenje. Pa oni dobiju projekte, pa putuju to. Bude to i ljudi koji ne znaju jezike. Pa oni idu u Švedsku, Finsku, Mađarsku, Hrvatsku, proputovše celu Evropu, potrošiše silan novac preko tih projekata na karte. Ja, znate, kad bi se napravio računicu, zadnjih 20 godina sva ta putovanja, ljudi iz struke, iz nevladinog sektora, ovih, onih, kada bi se ta cifra za njihove avionske karte, dnevnice, šta god, kakvi god bili troškovi sabrali, mi bismo ovdje imali onoliki centar. Znate, a ništa od toga što su oni tamo primetili i čime su obogatili svoje iskustvo se zapravo ovde nije implementiralo, kako se to lepo kaže. Tako da ovaj potpuno jedan začarani krug i mislim da je ovo posljednji trenutak. Dakle, mi ćemo se kao udruženje boriti. Mi smo pokušali da dođemo do nečega što se zove kritična masa. Znači, znamo da kad bi se nešto trebalo uraditi, mora postojati neka kritična masa, neka vrsta peticije, neke određeni broje potpisa da bi nešto krenulo u skupštinsku proceduru, da bi se nešto zaista promenilo. Ali znate, taj sistem je opet postavljen sa raznim svojim delovima čija je osnovna funkcija da sačuvaju status quo. Dakle, i to udruživanje i ta reprezentativna udruženja, znate, tu postoji nadzorni odbori, upravni odbori. Pa onda vidite da su zapravo predstavnici tih takozvanih reprezentativnih udruženja zapravo ne služe tome da prema državi prenesu naše zahteve i naše probleme, već jednostavno štite državu od naših zahteve i naših problema. Nažalost, to je tako. Oni su rampa umjesto da budu... Znači, umjesto da budu nešto preko čega bi mi mogli, koji bi zapravo most koji bi artikulisao naše zahteve na pravi način i na pravi način ih prezentovao, oni su zapravo rampa tome. Znači, ceo sistem je postavljen da bi se zadržao status quo, da bi se zadržale neke svoje sitne prinadležnosti, a to šta će se desiti, znate, mi 25 godina, 30 godina, ja se vraćam unazad, vidim kad su ta udruženja nastala, kad su određeni ljudi počeli borbu. Dakle, svake godine se 2. aprila konstatuje identično stanje stvari. To je kao onaj šablon koji dobijate kao odgovore kada se poželite nekom. Potpuno postoji. Dakle, potpuno postoji jedna šablonizacija sa isturenim odeljenjima, sa ljudima koji bočno deluju, sa ljudima... I šta kažu? Nema pomaka? Nema pomaka, sačekajte, eto to, znate, pa sad ćemo... Dve decenije nema pomaka. Nema pomaka. Znači, najlakše je doći pred ljude, reći... Znate, ako svi se oni postroje... Plave majice, plave baloni. Plavi baloni, to je najlakše. I mnogo kamera. U koji datum, do kraja 2017. Pa sad ne znam šta će se desiti. I dođe kraj 2017. i niko ne pita. Znate, iza njega su, iza ministra zdravlja, dakle, taj skup u Nišu. Tom skupu u Nišu su prisutovali svi predstavnici, dakle, iz zdravstvene struke, iz defektološke struke. To je najveći skup defektologa. I svi su oni njega gledali, ministra Lončara, ništa lično. Dobro. Ministra bilo koga, koji je rekao da će do kraja 2017. biti registar. I oni, mnogi su stajali s one strane iza njega, znate kako je to sad moderno, kad se obraćaju da se napravi kulisa. I evo sada je maj 2018. Niko od njih da kaže da se obrati joj, da nekoga bude sramota. Roditelji su uplašeni.
Roditi se plaše, znate, onda tu ucene, joj, bolje ja da ćutim, izgubit ću i to nešto što imam tuđu nego i pomoć ili subvenciju ovo ili subvenciju ono. Znači, izgubit ću i taj komadić. Onda na tim okruglim stolovima nama kažu predstavnici ministarstva, znate, to, taj okrugli stolovi izgledaju kao da je poučena granica. Znači, sa jedne strane sede roditelji, a sa druge strane sede predstavnici ministarstva uz koje sede predstavnici tih reprezentativnih udruženja, predstavnici struke. Kao da niste na istoj strani, kao da nismo, kao da smo sukobili, kao da smo mi u sukobu. I to na kraju eskalira u sukob. Znate, strašno je što struka, medicinska struka i ti lekari koji rade sa našom decom, koji poznaju problem, oni zapravo idu uz kasu. Znači, najvažnije je onaj koji drži kasu i taj neki novac koji cirkuliše. Jer bez te kase on će biti sveden na samo te kartone, neće biti naučnih istraživanja, neće biti objavljenih članaka, naučnih članaka, neće biti napredovanja u karijeri. I svi oni ćute, štiteći te neke svoje interese. Ja zaista čekam da se i u toj struci pojavi čovjek koji će kaže aman i koji će te založi svoju karijeru, svoje prinadležnosti sitne i da stane na stranu roditelja. A roditelje je nemoguće udružiti iz tih razloga jer su oni opterećeni, znate, svi oni hoće, onda se desi dete ode u regresiju, desi se neki problem kući, oni moraju da budu posvećeni tome. Tako da je zaista jedna situacija. Dakle, zaista mi je žao da čujem da priča o tom uslovljavanju se prenosi sa raznih sfera društva na jednu ovako ozbiljnu stvar. Ja nisam verovao. Na zdravlje dece. Ja nisam verovao, znate. Verovao sam da u nas postoji još jedna vrsta. Dakle, ako je neko izabrao da se u životu bavi time, ajde, socijalom, da osim toga što je on to završio, da u njemu postoji neka predispozicija za to, neka vrsta empatije, neka vrsta senzibilizanosti za to. Možda ona postoji u početku, ali ona kasnije nestane. Dakle, ne mora njima, pazite. Kad se vidi kasa, gospodine Rossi. Pa otprilike se na to svodi, znate, ne mora njima da bude, ne mora oni moje dete da ljube, niti mene da maze, ni da kažu jadan ti. Neka oni budu profesionalni. Znači, neka naprave tu distancu, emotivno, neka budu profesionalni. Ali mi nemamo ništa. Znači, oni imaju emotivnu distancu, baš ih briga, ali daleko su od profesionalnosti. I to je jedno potpuno ludilo gde mi se batrgamo i gde zaista nema. Znači, mi kao udruženje podržavamo svaku vrstu aktivnosti. Mi podržavamo Beogradsko udruženje u njihovim naporima da se uradi Denkova bašta. Mi podržavamo svaku vrstu aktivnosti drugih udruženja. Mi podržavamo Dečje srce kao humanitarnu organizaciju koja radi veliki posao i koja pokušava na pravi način da tu stvar nekako privede svrsi i nameni. Podržavamo udruženje Svitac i sarađujemo sa njim koje se bavi decom na pravi način. Podržavamo sportski klub Singidunum i sve ostale sportske organizacije u okviru specijalne olimpijade koje našoj deci pružaju tu mogućnost da se sportski angažuju, da se osete kao svoji vršnjaci. Znate, mislim, sve mi to podržavamo i nas tu ima, ali nema tog jedinstva. Svi smo nekako tim projektima, tom kasom, kako ste rekli, svi smo time zarobljeni i mi smo jednostavno nismo muka koja postoji u ovom društvu i koja je velika, nego smo agenda. Znate, koja se otvori, pa se zatvori. To vam je danas vam je sve agenda. I to, nažalost, po potrebi. Po potrebi, da. A gospodine Rossi, hvala vam što ste odvojili vreme i bili gost moje emisije. Ovo je bio jedan kritički osvrt, a takvi su i generalno, gledala sam na YouTube-u i vaši osvrti na... Da, mora biti takav, nažalost. To je praksa. Dakle, mi možemo da govorimo o svemu, o zakonskoj regulativi, o zakonima koji je zapravo jedan skelet koji ne funkcioniše, ali ja govorim ono što je praksa, ja govorim ono u čemu živim 12 godina. Sve što sam doživio ima niz primera, naravno kratko je vreme, gde bih mogao još ovaj, što smo mi svi roditelji autistične dece doživjeli. Dakle, postoji čitav niz i on, nažalost, najblaže rečeno je kritički. Dakle, dok mi to još kritikujemo, je dobro kad stvarno dođe trenutak da se osvestimo i da nam svima pređe preko glave, dođe do preko glave, onda ćemo nešto morati da uradimo.
Evo, kada govorimo o autizmu, ja bih najviše volila da neko sedne s ove ili sa ove strane, potpuno je nevažno, i da kaže, e, znate šta je sada urađeno po tom pitanju? E, sećate se o čemu smo pričali pre godinu dana, vidite, do pomaka je došlo. Međutim, čini mi se da se, pa upravo to, vrtimo u krug i da apsolutno ne dolazi se ni do kakvog rešenja. Ne, nažalost, mislim, znate kako, ne, naše društvo, i s tim moramo da se pomirimo, je društvo koje je nesenzibilisano, dakle, znate kako, ne verujem bilo gde u svetu da se rotiraju ministri vojni i ministri socijale. Kod nas se to desilo. Jasno, jasno. Kod nas se to desilo. Drugom prilikom, nema drugom, mnogo vremena. Naravno, hvala vam. Već smo na samom kraju. Hvala vam još jednom na izdvojenom vremenu. Mi ćemo se kao televizija svakako truditi da se ovim problemom bavimo i u buduće, ne samo kada dođe taj 2. april, je li tako? Hvala vam. Poštovani gledalci, u nastavku emisije slede najvažnije vesti zemlje i sveta koje su do ovog trenutka obeležile današnji dan. Vi ostanite uz program naše televizije. Uskoro će mi se pridružiti gospodin Vuk Jeremić, predsednik Narodne stranke.